terapija koja nije invazivna, a ima za cilj da se pod stresom... Ajde, molim ti mi reci pod... nešto, šta je ali sa mnom? Nemojte to pre refleksoterapije. Radi se nekih pola sata do sat opuštanje stopala. Jer su ona non-stop napeta. Da zamolim kod kuće da mu objasnim kako se to radi. To pa može, da... može, ali opet... Radim nekom, nego neko meni. A neko tebi? Da, da mu objasnim kako se to radi, da mi